Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Na samom početku da vas pozovem da se javite na već poznati broj telefona 011-361-2111, da date svoj komentar, konstataciju ili pak da postavite pitanje mojim gostima. Trenutna aktualna situacija koja se dešava na Kosovu i Metohiji je naravno i današnja naša tema, ali pre nego što najavim svoje goste, ajde da čujemo, na Instagramu se predsjednik Aleksandar Vučić obratio upravo vezano za temu o Kosovu i Metohiji. Mislim da je veoma važno da ljudi znaju kroz šta smo prošli u prethodnim decenijama, šta se dogodilo u prethodnih 10 godina i šta se događalo u prethodnih nekoliko meseci. Naime, 99. godine mi smo izgubili faktički suverenitet na Kosovu i Metohiji bez prava na našu vojsku, a 2004. je krenuo pogrom, 2008. Kosovo proglašava nezavisnost, tada ide i pogrešna presuda Međunarodnog suda pravde na pogrešno pitanje koje smo postavili, ali jednako loše ide i naša odluka da zamolimo Ujedinjene nacije da se razgovori premeste u Evropsku uniju. Mi onda krećemo u teške pregovore tamo 2012. i 2013. godine. Izlazimo negde na kraj sa Briselskim sporazumom. Tim sporazumom vi kupujete mir. 10 godina smo kupili mira. Za nas je sad veoma važno sačuvati mir i stabilnost, daćemo sve od sebe, umirujemo naše ljude, naš narod, učinit ću sve da pomognemo našem narodu i da ga zaštitimo od onih koji bi da ga pobiju. Za nekoga je opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji sitnica. Za mene nije, za mene je to važna stvar. Evo, čuli ste izlaganje predsjednika Srbije na Instagramu, a da mi nastavimo u tom tonu, prvo da vam predstavim svoje goste. Sa moje leve strane je Vladan Glišić, advokat i Narodna mreža, je li tako? Dobroveče i dobrodošli. I Stevica Deđanski, analitičar. Dobroveče. Dobroveče. Evo, čuli smo predsjednika Srbije, vidimo posljednjih 2-3 dana uzavrela situacija kada je reč o Kosovu i Metohiji, ali svakako i srpsko stanovništvo dole nego je već žrtva godinama unazad, ali sad ovih posljednjih 2-3 dana apsolutno su nebezbedni, nesigurni. Sad očekuje se šta će se desiti, da li će KFOR zaštititi sever gore Kosova i Metohije ili šta možemo očekivati. Eto, gospodine Glišiću, ajde da krenemo od vas pa ćemo nastaviti. Potez naših državnih organa, to je podrška naših državnih organa onome što predstavnici Srba na severu Kosova i Metohije rade, jeste normalna posledica situacije u kojoj smo dovedeni. To je jedna situacija u kojoj vi više ne možete ništa od onoga što je dogovoreno sprovedete. Čak se na neki ciničan način predstavnici Prištine šale sa tim pričama o zajednici srpskih opština, kao da ne znaju da je zajednica srpskih opština poslednja linija odbrane onoga što nije urađeno pod pregovaračkim procesom i Ujedinjenih nacija, pogotovo Brisela, a to je da smo mi sve ovo počeli kada smo posle ratnih dejstava 1999. pokušali da nađemo mirovno rešenje sa jednom postavkom koja je govorila standardi pre statusa. Znači standardi u smislu da ne može se zaboraviti da je 200.000 ljudi sa Kosova proterano. Tu su bili Srbi uglavnom, ali je bilo i drugih nacionalnih manjina koje su proterane od strane albanskih terorista i da je akcija, kako kažu, humanitarne intervencije protiv Srbije bila pre svega motivisana da se spreče takve situacije. Mi smo bili optuženi da to radimo, međutim, kad pogledate broj poginulih u svim dejstvima na Kosovu i Metohiji, on je negde oko 13.000 ljudi i to je iz izvora koji su u Prištini vršili brojanje tih ljudi. Od toga desetina je poginula u vreme pre NATO bombardovanja. Znači, NATO bombardovanje je dovelo do 9-10 puta većeg pogibija i stradanja ljudi nego to što je bilo povod za njihovo bombardovanje. I to se sve tako završilo da je Srbija ostala sa jednom flekom da smo mi krivi za to, iako to nigde nije dokazano. Iako ono što je Srbija sprovedila jesu bile malo policijske akcije koje su bile možda malo prekoračenje sazmene sile, ali recimo danas Ukrajina je 8 godina bombardovala istočni deo
svoje zemlje, svoj narod, ubijala civile i to nije bio razlog da interveniše Zapad, da je spreči u tome, a kada je Rusija intervenisala zaštiti svoj narod, sada se priča o zaštiti teritorijalnog integriteta Ukrajine, dok se naš neprekidno krši. I kad sve to pogledate, onda se postavlja pitanje, dobro, ako je humanitarni razlog bio razlog intervencije, ako od 1999. godine naše trupe ne postoje na Kosovu i Metohiji, kao što je predsjednik rekao u svom obraćanju, ako dolazimo u situaciju da 2008. bez ikakvog konkretnog razloga, oni se jednostrano ocepljuju od Srbije. Znači, ne mogu reći da je srpska država tada nad njima vršila neko nasilje. Jednostavno, bez ikakvog razloga krše međunarodno pravo. I od tog trenutka potpuno dolazi u drugi plan priča o standardima pre statusa, to je o ljudskim pravima, o vraćanju tih 200.000 ljudi, o njihovom pravu da imaju svoj jezik, da imaju svoje škole, da imaju svoje državne institucije koje pripadaju po međunarodnom pravu tamo. I ono što je najbitnije, da imaju vezu sa Srbijom i da imaju svoju autonomiju, da zaštite i svoj kulturni i svaki drugi identitet. 2004. smo gledali kako su vam paljene crkve, kako su ubijani i proterani ljudi. Jedna manja repriza onoga što se 99. dogodilo je desilo se 2004. pod zaštitom međunarodnih snaga. I sve to kad pogledate, vi dođete u situaciju da shvatite da mi sada, posle 20 godina pregovaranja, ne možemo ni te standarde ljudskih prava da zaštitimo. Zbog toga je ova mera koja je bila u suštini urušavanje celog sistema koji je do sad zajedno građen na neki način u pregovorima povučena, gde su naši policajci se povukli, gde se povukli naši predstavnici srpskog naroda i svih institucija privremenih vlasti na Kosovu i Metohiji. I to je sad jedna pozicija u kojoj vi ne možete ni napred ni nazad. Sve preko toga značilo bi fizički obračun, sve manje od toga značilo bi priznavanje toga da oni... Da li upravo to oni i žele, kad kažete fizički napad, jer vidimo da su oči uperene na predsjednika Srbije u smislu da li će poslati vojsku dole na Kosovo i Metohiju. Ali upravo i to pitanje koje sam i postavila, šta se dešava sa Srbima, ko će ih sada zaštititi gore na sever, s obzirom da jednostavno nema ko. Vidimo da se kvori, Eulex su se spremaju da će zaštititi, ali koliko je verovatnoća njima verovati? Da, oni to moraju da rade po svom mandatu, jer oni tu nisu, jako često izgledaju kao okupacione trupe koje su došle bez ikakvog međunarodnog poziva. Da, videli smo kako su 2004. štitili. Ali kako se ponašaju, mi onda, ako to ne zaštite i ako tako reaguju, oni su samo okupacione trupe. Onda je potpuno legitimno da mi dođemo u situaciju da i ne gledamo da li meci koji budu išli sa naše strane da zaštite srpski narod pogađaju samo Rosu ili možda i njihove ljude. To je legitimno, ali je problem što to mi sebi ne smemo da dozvolimo, zato što bi to značilo sukob sa NATO-om u trenutku kada je NATO vrlo nervozan, kada hoće na nekome da pokaže mišiće. Tako da ne bih volao da budem u koži naših državnih organa i onih koji odlučuju u Srbiji, zato što je stvarno teška situacija, ali toliko je iznuđena da vi ne možete sad da budete ni mudri, ni tolerantni, ni ostalo. Vi jednostavno ste uleteli u jednu mašinu koja vas na neki način melje i gura u određenom pravcu i te posljedice ćemo svi osjećati, ali prosto je nevjerojatno koliko su ovi sa Zapada dozvolili Kurtiju da se igra sa vatrom. Tako da se često pitam da li je to ona njihova stara strategija, da nama kažu, eto, mi njega pokušavamo da suspregnemo, a njemu neko dođe pa mu šapne, idi, pali. Dobro, dotaći ćemo, gospodin Vladan, ali evo videli smo da Haradinaj je na neki način prekorio Kurtija, s obzirom da je okrenuo na neki način leđa Americi, koju oni zvanično ih podržavaju. Neko ovih dana od svih ovih naših analiza lepo rekao da Kurti u stvari koristi trenutak i preduzima mere za koje će kasnije očekivati da ima blagoslov svojih sponzora. Znači, veliko je pitanje da li baš prvo politički Zapad je sad monolitan samo u jednoj stvari, a to je u radikalnom odnosu prema Rusiji i otklonu prema Kini. Sve ostalo su u stvari njihovi sitni interesi u kome sasvim drugčije deluju razni centri. Sama Evropska unija ima 5 država koje ne priznaju Kosovo i sad ovih dana baš se vrši veliki pritisak da i oni nekako pređu preko te granice, na što su bar ljudi u Rumuniji, Grčkoj i na drugim mestima rekli da to neće, da će ostati principijelni. Španija isto je potvrdila da je principijelna. To znači da recimo kada bi oni predstavljali, kada bi njihove trupe bile u kvoru na severu Kosova i Metohije i uopšte na celoj Kosovo i Metohiji, pitanje da li bi možda Kurti smeo tako da vršlja. Međutim, u vreme dok nije još počeo rat u Ukrajini, nije smeo ni Brisel toliko da gazi sva ta pravila, jer je znao da ima 5 svojih članica koje će reagovati.
U vreme dok je Rusija bila neko ko nije označen kao meta Zapada, pa je mogla da se pojavi i da nas na neki način zaštiti kroz diplomatska sredstva, u vreme dok Kina nije bila maltene na ivici sukoba sa Zapadom po pitanju Tajvana, sve je još uvijek bio veliki manevar za našu vlast i naše pregovarače da kroz te pritiske, pozivanjem na te centre koji nisu prihvatili nezavisnost Kosova, dobijemo nešto. Međutim, radikalizacija u Ukrajini i onda u celom svetu u zadnjih godinu dana je toliko nas dovela u sužen manevarski prostor da recimo sada Kurti i njegova strana mogu da razmišljaju, a što mi ne bi u stvari izazivali, iskoristili sad da ovaj moment. Jer neće sigurno taj koji sad naoružava ukrajinske vojnike, ne samo što neće se bavi, nego će, znajući naš neutralan stav po pitanju sukoba u Ukrajini, da bude mnogo naklonjeni jednom radikalnijem rešavanju svega toga od strane Kurtija. Otprilike njegovi saveznici su postali radikalni, tako da on pokušava tu atmosferu da nametne na Kosovu. Tako da je tu veliki problem da li mi uopšte možemo nekoga na Zapadu da nađemo ko bi uhvatio njega za ruku i rekao nemoj to da radiš, jer u ovom trenutku oni koji mu deklarativno kažu nemoj to da radiš, kad on sve nas dovede u fait accompli, to je svršenu stvar, možda će reći pa dobro, Srbija se povukla, mi to možemo da, ako ste to uradili. E, tu je problem. Mi sad moramo da im pokažemo da će skupo da ih košta ako to urade, pred svega Albance, ali možda i one koji su dole na Kosovu njemu dozvoli da se tako pošta. Da, Stevica je lepo podcrtao to da to nije gotova stvar, da je to jedna faza u pregovorima i da ima smisla u tome da zaštitimo narod koji je tamo u konkretnom stanju, bez obzira da li mi priznavali ili ne priznavali ono što se tamo dešava. Ti ljudi, mi ako izgubimo svoj narod i ako mu ne omogućimo da živi tamo, a da bude koliko toliko zaštićen, što može samo zajednica srpskih opština mu da, jer očigledno ulazak u institucije prištinske nije tome doprineo, zato su sad svi ljudi izašli iz toga. Ali ne smemo da uđemo u zamku koja može da se desi, da neko iz Zapada sad pritisne Kurtija da kaže ajde daj tu zajednicu srpskih opština i pomeri to te tablice i ostao za jednu godinu dana i da to onda bude proglašeno kao neka naša pobjeda i da mi onda očekujemo da posle toga možemo da prihvatimo nešto što je recimo njihov položaj u Ujedinjenim nacijama i tako nešto. Znači zajednica srpskih opština, kako ja razumem poziciju i naših pregovaračkih vlasti, ali i onoga što svi mi mislimo, jeste sine qua non, znači nešto bez čega više ne može da se pregovara. Znači da se uopšte uđe u pregovor. I ona crvena linija, što bi rekli. Da se jednostavno, ako to nećete nam dati, šta mi s vama uopšte pregovaramo? Znači mi s vama više nema šta da razgovaramo. Čak ne ni sa njima, nego pričamo, uopšte sa Zapadom. Mi nismo s njima ni pričali, mi smo pričali po pokroviteljskom Evropske unije. Da kažemo šta Evropska unija više može bilo šta da obezbedi kad nije to obezbedila. Prvo nije obezbedila ni to da se vrati izbeglice, ni standarde pre statusa, nije obezbedila sve te stvari, dozvolila 2004. dozvolila 2008. Deo velikih zemalja njihovih je 2008. priznao koje je flagrantno kršenje međunarodnih prava. Ja ne znam da li neko iz Berlina i Pariza uopšte ima obraza da dođe da nama priča o tome da treba da prekinemo kontakte sa Ruskom federacijom zato što je ona prekršila teritorijalni integritet Ukrajine. Isti ti ljudi koji su prekršili teritorijalni integritet Srbije. Znači, to je jedan vrhunski bezobrazluk i od Makrona i od Šolca i svih ostalih, ali mi nismo u poziciji da to možemo da im kažemo. Međutim, cela situacija je takva da ako krenemo od toga, zajednica srpskih opština je samo početak da nastavimo pregovore, da bi uopšte mogli da verujemo da imamo posla s nekim normalnim ljudima, a ne sa bezobraznim prevarantima. Mi smo već u celom narodu došli u situaciju da je nama svima to jasno. I nama je u ovim analizama vrlo teško više da kažemo bilo šta novo. Jer je kao što se gledalac uključio, kao što je Stevica malo preko, kao što ste vi pričali, kao što sam ja govorio, i svuda govorimo, nama je sad preko 80% ljudi monolitno. A u zemlji koja ima bar 30% nacionalnih manjina, znači tu nisu samo Srbi monolitni, nego i mnogi ostali. Znači mi smo monolitni u tome da nam je jasno da nam Brisel nije prijatelj, da nam Amerika nije prijatelj, da su oni dole jedna fizička sila koja je više okupaciona nego predsjednici međunarodne snage, da su Kurti koji nije pucao na Srbe i samo zato što je bio u zatvoru nema krvi na rukama, ali je taj Kurti deo njihove političke klase koja, ako nema Kurti, ima Haradinaja koji učestvuje u ubijanju Srba. Da tamo dole mi nemamo nikoga s kim možemo da pregovaramo, to su ljudi koji bi morali prvo da robijaju pa da se onda s njima pregovara. Ako ih ponovo narod izabere. A taj narod ne bi smeo takve da izabira. Jer ne zaboravite, na ovom prostoru jedino srpski narod je svoju elitu koja je učestvovala u 90. godinama prepustio na suđenje, hapšenja i robijanja. Niko drugi to nije uradio. Mi imamo predstavnike UČK koji su bili krvavi, sad im kao nešto sude, ali to je posle 20 godina. Imamo u Hrvatskoj ljude koji su se vratili kao slobodioci, a pobili su ljude tokom Oluje. Imamo to isto i u Bosni. Znači, mi treba da pregovaramo sa ljudima koji su bili koljači našeg naroda. Znači, da se
ovaj narod pita kako bi se radilo, mi ni sa kim od njih ne bi pregovarali, mi bi sa njima imali neprijateljske odnose i sa Vašingtonom, i sa Briselom, i sa njima. E sad, to je da se pita, ali jedno je šta mi znamo, a drugo je šta je realnost. I ja otprilike više i ne posmatram naše državne organe, ni predsjednika, ni premijera i ostalo. Ja sam čak iznenađen koliko je pozicija na koju su došli ona koja je bila svih nas iz opozicije koji smo ih kritikovali zbog toga. Ali neću da budem neobjektivan, da ne kažem da tih 10 godina mira i snage koje je dobila Srbija ne znači ništa. Kao što je gledalac lepo rekao, na Kosovu smo mnogo mi prepustili, zahvaljujući Briselskom sporazumu, više nego što je trebalo, ali je to bio način da ostatak Srbije dobije da udahne, da se ojača, da stanemo na noge, da pomognemo Republici Srpskoj, što smo pomogli na razne načine, da pomognemo Srbijama u Crnoj Gori. E sad je došlo da moramo se pozabavimo tim delom našeg terena, našeg naroda, našeg bivstva. I mislim da to više nije pitanje ni za vlast, nije pitanje ni za nas analitičara, sad je pitanje za sve nas kao građane Srbije i kao pripadnike srpskog naroda, koliko smo mi spremni lično da žrtvujemo za istinu o Kosovu i Metohiji. Jer istinu znamo, ko su ovi koji nam dolaze sa paradama i oni znamo ko su, kako s njima treba da se odnosimo, znamo, samo je pitanje da li smo spremni kao ljudi to da izdržimo. Od ekonomskih sankcija koje možemo dobijemo, do žrtvi koje možemo podnesemo u sukobu sa njima, jer znamo da oni su sad skinuli maske i oni više neće da se pretvaraju da su nam prijatelji. Uključujem priču, onda nisam htela da prekinem. Ajmo da nastavimo, pa kad mi jave, onda ću vas prekinuti. Da, to je oko toga šta smo mi spremni da kao ljudi žrtvujemo za ovu jasnu poziciju u kojoj nas neko ponižava i zaboravlja sve to. S druge strane, svi smo mi svesni toga da mi sad tamo imamo jedan deo naše teritorije na kome ima neprijateljskog naroda, koji nije mali broj ljudi i sa tim se, zato se pregovara, zato se traži rešenje. Jedna bi druga situacija bila, kod nas svih izaziva osjećaj inata to kako se oni ponašaju prema nama. Kako se prave, znači pred nosem našim, oni prave najpoganije nepravde, a onda se prave da se to nije desilo. I onda kad tako nastupe pravo pregovaranje ljudsko u kome bi mi mogli da kažemo dobro, u redu je, naravno, treba dati mogućnosti tim ljudima koji žive na tom prostoru, a koji ne vole Srbiju kao državu, da se nalaze u nekoj svojoj državi, to počinje onog trenutka kada bi neko nama rekao izvinite za ovo što smo vam uradili. A to se ne kaže tako samo formalno, nego u stavu. Ko dođe da kaže, evo, 200.000 ljudi je samo da su Srbi oterani s Kosova i Metohije. Da bi uopšte došli u poziciju pravog pregovaranja, oni bi morali da urade sve da se ti ljudi vrate. Ali ne da bude formalnih stvari gde kao napravili su neke kuće, ljudi dođu, a onda im neko zapali se. Pa čak i to pokušano, pa šta su radili? Jer su ovu prošle godine onu gospođu maltretirali. Šta su sve radili? Da se vrati, da se uvijek. Znači, prosto jednostavno, ljudi ni ne žele dole da se vrate, jer mi smo, kako vam objasnim, kao žrtve. Sad u ovom momentu... I vi digresija, ali evo, to što kaže, malo pre sam spomenuo, u Hrvatskoj nas ima manje od 3%. To je zemlja Evropske unije. To je zemlja Evropske unije. Sramota. Gde su lupane table sa ćiriličnim nazivima, gde se izmišlja neka Hrvatska pravoslavna crkva. Znači, to toliko je jedan odnos prema nama, ponižavajući bezobrazan, da postavlja se pitanje i dobro, mi sad to potpišemo. Prvo, kad bi to potpisali, mi bi simbolično uništili kičmu svog identiteta. Znači, stvar o tome da li mi prihvatamo u celini da Kosovo bude deo Srbije ko što smatramo da treba, jer je to pitanje pravde i poštenja prema našem narodu. Ili bismo bili spremni nešto da pregovaramo. Nije pitanje političke pragmatike. Nekada mi ne samo budemo ni politički pragmatični ako ćemo da dovedemo do pucanja kičme našeg identiteta. Jer posle toga pitanje je da li ćemo biti isti ljudi. I zato je mnogo bitno da sve neke radikalne stvari koje mogu da se dođu od podele Kosova do priznanja nekih stvari u smislu davanja stolicu Ujedinjenim nacijama, mjesto da se to ne radi kogod je na vlasti bez referenduma, ali jednog ozbiljnog referenduma, poštenog referenduma gde ne bi bilo kampanje i svega ostalo, gde bi svako od nas pre nego što kaže da je za neko rešenje ili nije, ozbiljno se preispitao šta je spreman kao čovjek da žrtvuje za to. E to bi bila jedna situacija u kojoj bi mi kao narod poslali poruku svima, šta mi mislimo o tim njihovim predstavljima. A da li nismo dosta dugo se žrtvovali generacije? Jer ne razumete šta hoću vam kažem? Možda, naravno, mi pričamo o to. Ja znam da... Jednostavno, upravo to što Stevica kaže, hoćemo da živimo, ako možemo, u miru. Mi smo generacija koja realno, kad se gleda, nego što se mi poredimo sa drugim ljudima, ali se ne poredimo sa ljudima koji imaju jednako pravo na lep i kvalitetan života, pripadaju nekim drugim kontinentima. Mi smo generacija koja i zbog nauke i tehnologije, mi smo generacija Srba koja najlepše živi. Zato smo možda malo i mekši, jer oni koji su se borili protiv tri carstva,
To su bili ljudi koji su spremni bili da dan i noć sa tajnom vojničkim sede u rovu i da se bori, da poginu i da se ne vrate kući. Moj pradeda je otišao u rat 1911. U jesen, vratio se 1921. posle albanske pobune i umro posle dve godine od jeftike. Znači, taj čovek je bar petinu svog života potrošio na svoju državu u rovu sa puškom i to je smatrao potpuno normalno. Danas to da nekome kaže, to bi rekao ti nisi normalno. Zato što smo se svi mi umekšali. Ali se umekšao i onaj ko kreće na nas. Ni njihov vojnik nije onakav kakav je bio austrijski vojnik 14. ili nemački 41. i ostalo. E, ali ono što mi moramo da znamo jeste da ne dolaze preko nas, preko puta nas ljudi koji kažu izvinite. Da oni bar u nečemu kažu izvinite, pa kažu dajte stvarno, jer takva sila, ne da može tih 200.000 ljudi da vrati i da kažeš Albancima, ne možete ove ljude da proterate. Jer se onda sve menja. Jer na tih njihovi, koliko imaju, oni govore da imaju milioni više, ali kad se pogledaju neke analize i njima se ubrzano prazni stanovništvo, dobili bi 200.000 naših ljudi koji bi došli tamo pa bi bili mnogo ozbiljnije za ovu državu i onda bi moralo da se pregovara na pravi način. Da se kaže, dobro, nećete imati situaciju da vam srpski policajac ulazi u vaše delove zemlje zato što imate negativan odnos, ali isto tako nećete ni vi moći da pobodete albansku zastavu i da uđete naš, tek tako. I da uđete gde god hoćete i osnovno. Znači, to su stvari koje su normalne kad se normalno radi. Međutim, ne radi se normalno. Oni nastupaju tako da od nas traže da na te šamare mi uzvratimo šamar. Dobroveče. Halo, dobroveče. Opet veza. Sad nije do nas. Sad nije. Da, već je simptomatično. Potrudila. Potrudila sam dugo priču. Da. Mada je stigla poruka ranije. Da li je sad, ovo sad vi što predlažete, ali to Stevice i važi za vas, da li će se možda raditi na nekoj novoj formi dijaloga, ajde kažemo, formi dijaloga. Ja mislim da je, naravno, mi smo vrlo nezgodni. Svi mi osjećamo vrlo jasno šta treba raditi. Na neprijateljstvo treba odgovoriti neprijateljstvo. To je potpuno jasno. Nemamo snage za to. I to je potpuno jasno. Ako budemo morali, naći ćemo snage. E, to je sad poruka prvi put koja se šalje. Znači, vi dobro znate da mi ne želimo i da nemamo snage. Ali ako nas doterate do zida, naći ćemo snage, onda vidite da li ćete vi imati snage. I pitanje šta će sve da se desi. Balkan je mesto gde su mnogi imperije propadale i gde su se mnogi požari svetom širili. Prema tome, mi sad u suštini šaljemo poslednju poruku. Ali dok možemo još da radimo diplomatski, ja mislim da je već prošlo, ne da je 5 do 12, nego 12 i 15, da kažemo, ako ne može da se vrati u Savet bezbednosti pregovaranje, znači da se kaže Evropskoj uniji, vi više niste relevantni, niste pokazali ste da ste nerelevantni, to u principu sad svi znamo, čak i naši državni organi kažu. Otkud tu britanski predstavnik se nešto meša po Balkanu pojavljuje, otkud tu američki predstavnik, jer su to delovi Evropske unije, nisu. Znači, ako hoćete da se vi pojavljujete, gospodo, hoćemo predstavnika Kine i Rusije. I onda počinjemo iz početka. Da pregovaramo i da vidimo kako da rešavamo mirno način. Ako je vama to problem, onda nas okupirajte. A kad krenete da nas okupirate, možda ja ne mogu da potrčim i da bacim bombu. Možda ne može ni Stevica. Ali možda ima nekih klinaca koji mogu i koji će da kažu, pa kao što je moj pradeda to uradio pre koliko godina, možda će neke generacije se pojave, a da vidimo da li će njihovi vojnici hteti da ginu ovde da bi odbranili Kurtija i njegove fantazmogorije. Pa dobro, ekstremista je uvek bilo i bit će, nažalost, ali tako. Ima, mislim, suštinska je stvar da moramo da budemo pošteni prema sebi i prema onima koje kritikujemo. Ja sam glasao protiv vlade Ane Brnabić kad sam bio u Skupštini. Glasao sam protiv svih onih stvari gde ona podržala neke stvari koje ja nisam podržavao, između ostalog oko gej parade i svega toga. Pri čemu sam i tada rekao da sem nekih izolovanih slučajeva, ona je ipak se držala toga da njen seksualni stav nije nešto što je bila njena politička platforma, nego je ipak nastupala sa platforme onih koji su je tu izabrali. A i moramo budemo pošteni prema našim građanima kada je ona kao deklarisana gej osoba prvi put izabrana sa liste Srpske napredne stranke, tada je moglo se kaže da je to neka vrsta prevara birača, pošto su birači Srpske napredne stranke konzervativni. Međutim, ona je posle ponovo birana, što znači nije niko prevaren. Znači, ljudi su glasali baš za nju. I
ona je predstavljala jednu politiku. Ako nisu glasali za nju, nisu glasali protiv nje, jer bi kaznili naprednu stranku. Ja ne bi se za srpsku naprednu stranku glasali. Da, ali ja ne bi se činila priču zato što koristi se, ja mogu da razumijem da nekako nju kao slabu kariku koriste za napad na celu politiku. Pri čemu ja nisam za tu politiku, ja sam tu politiku kritikovao, glasao protiv toga i sve. Ali isto kao što i Stevica kaže, ja sam prijatno iznenađen, odnosom prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi premijera, jer oni koji pripadaju tom bloku nisu tako sa tim poštovanjem, odnosom prema nacionalnim interesima i ovim poslednjim govorom, gde je ona rekla to na taj način da je jednostavno neverbalnom komunikacijom to kad je rekla pa šta, šta sad potpisujemo tri neka sporazuma sa nekim ljudima koji to neće da poštuju ko što nisu poštovali ni oni sporazume, a onda je rekla nešto sam ja njoj u Skupštini rekao kada je ona to negirala, a ja sam joj rekao tada, nije problem Kurti. Problem je kako dozvoljavate da vam predstavnici briselske administracije učestvuju u pregovorima kad su oni garantovali to. Da li biste vi u privatnom životu da vas neko 10 godina zavlači da vam vrati kredit ili pare koje ste dali, da li biste ga smatrali kredibilnim i legitimnim? Ona je to sad rekla. Ona je to sad rekla i neverbalnom komunikacijom njih je malte ne opsovala. E sad, ja mogu sada kažem, je super, došli ste na poziciju o kojim sam vam pričao i sve ostalo. Međutim, nije poenta u tome. Nije poenta da mi sad otvaramo pitanje da li je dobar predsjednik Srbije, premijer vlade i ostalo. Mi svi zajedno smo u jednom problemu i oni koji nekada nisu možda shvatili kakav će to biti problem, sad najbolje shvataju i to se najveća odgovornost. I ja ne bih volio da budem u koži ni njenoj, ni predsjednika Srbije. I najmanje je potrebno da sada tražim to što je... jedna, da ja sad gledam ko je, šta je, ne to, to je posebna tema i to na kraju krajeva je besmisleno jer mi hoćemo, mi kad kažemo, mene skoro neko od ljudi koji razmišljaju drugčije nego mi ovde pitao, pa zar želite da vam milioni nešto Albanaca bude u okviru države? Ja kažem, želim. Želim, jer to su građani i mi treba da nađemo način. To su oni koji su kao demokratski nastavljeni. Oni kažu želi, oni tako pogledaju kao što želi. Ne, ili nam ne veruju. A ja stvarno želim, jer to je način. Zato što oni ne žele. Naš koncept narodne države i nacionalne države nikad nije bio rasistički. To što su oni sad neprijateljski prema nama, to je problem sa kojim moraš da se nosiš. Ako si ozbiljna država, naćeš načina, pregovarat ćeš, uključit ćeš ih nekako, umekšat ćeš stvari, kao što si umekšao i neke druge grupacije koje su bile. Mađari su bili ozbiljno protiv nas u mnogim istorijskim trenucima. A sada? Sad smo saveznici. Znači, postoji mogućnost stvari da se promene. Nisu one zakovane za sva vremena. I u svemu tome, kad pogledate tako, znači, ne postavlja se pitanje nečeg porekla. Jer on ima pravo, naš koncept patriotizma nije koncept rasizma. Nego čovjek prihvata vrednosti i poštuje to društvo u kome živi. E sad, sve ovo, postoji jedna stvar koja jeste tačna. Briselski sporazum koji su potpisivali mnogi naši predstavnici, koji ja i cenim kao političar. Recimo, Ivica Dačić je potpisao briselski sporazum, ja njega cenim kao čovjeka koji uradio ona silna otpriznavanja. I nadam se da će opet to raditi kao ministar spoljnih poslova. Ali svima njima mi danas možemo, ako bi sudili po onim kriterijima iz 41. da zalepimo etiketu narodni izdajnik. Jer si potpisao ovo, potpisao ono, danas u toga je otišla neka energetika, otišlo je ovo ono, mnogo opasnije nego ovo sa ličnim kartom. Ali nije poenta da mi danas, kad treba zbijemo redove i kad treba da svako doprinosi odbrani naroda, da mi sad tražimo to, jer svi mi možemo da nađemo i u našim životima, naravno, ne znam, gospodina, možda on jeste čovjek bez mrlje, ja recimo kao neko ko je, evo već 20 godina u policiji, obična opozicija, meni možete nađete gomilu gluposti koje sam uradio, zbog kojih bi mogao da budem neko koji je izdajnik i sve ostalo. Naravno, može i tako da se gleda, ali to nije način kako se brani narod i država. U ovom trenutku mi moramo da gledamo ko nam je neprijatelj. Nisu nam neprijatelji oni koji su možda negdje i grešili, ali sada su na istim pozicijama kao mi. Neprijatelj je onaj ko može da nas kazni. I to surovo da nas kazni kao što je to radio mnogo puta kroz istoriju. Zato ja u ovom trenutku imam potpuno jedan drugi odnos. Do pre samo 2 godine sam mnogo radikalnije kritikovao ovu vlast. Međutim, sad ona meni nije problem. Jer ona nije ta koja donosi odluku. Mislim, odlučuje u smislu... Najgore je što i ne odlučuje. Jer procesi su tako krenuli da sad možda ne odlučuju ni mnogi birokrate u Briselu. Sad se odlučuje na ratnim krstaricama koje su pod kontrolom Vašingtona, na ruskim vojnim komandama, na kineskim. Tu se odlučuje. I ovo su situacije koje uopšte nisu naivne. Najgluplje je bilo da sad mi jedni drugima tražimo sitnice, da kažemo, mislim, sitnice. Nije ovo sitnica, ali po tom kriterijumu niko od naše generacije ne bi mogo da stane pred oni ljude koji su ginuli na Košarama. Jesu da kaže, ja sam posao uradio kao što ste vi. Hajde da vidimo šta možemo u ovom trenutku da uradimo. E da, to je možda više. Da, pa isto to. Da, ovih dana baš imamo tu priču i onda ljudi gledajući formalno kažu, ne može Kongres da menja spoljnu politiku, ne može ni Senat, čak ako bi se i tu promenilo.
ali je tačno ovo u suštini u tim nijansama koje će se desiti. A to nisu male nijanse. Ljudi zaboravljaju da ovo nisu republikanci kao što su nekad bili republikanci. Ovo su uglavnom Trump, one koje je podržao za kandidaturu, to su iz tog pokreta MAGA, Make America Great Again. To su ljudi iz onoga korpusa koji je prošao toplog zeca u zadnjih nekoliko godina Bajdenove administracije, zajedno sa Trumpom. Znači, oni su bili šikanirani, oni su bili istraživani, da li su učestvovali u nekim protivzakonitim delatnostima. Taj upad u Capitol Hill je svima njima zalepljen maltene kao teroristički akt, tako ti ljudi sad kad dođu u poziciju da na neki način ospore tu administraciju koja ih je šikanirala, pa naravno da će uraditi sve. Njihova potreba da njih prepoznaju kao ozbiljnog neprijatelja svog ličnog je ista sa našim osjećajem da su oni naši nacionalni neprijatelji. Tako da to nije mala stvar. Druga stvar, po pitanju Ukrajine. Hunter Biden je tamo napravio korupcionaške afere iz kojih je para i novca i svih logistika tukao Trumpa na izborima. I kad sve to pogledate, odjednom ta priča Srbi su mali, Rusi, kada to kaže Bajdenova administracija, to znači da su nam stavili metu na čelo. A kod Trumpove administracije to može bude činjenica ili te republikanske u kojoj oni kažu pa dobro, jeste to činjenica i nije nam baš prijatno, ali da vidimo šta možemo s tim ljudima pričati, pogotovo ako ti ljudi nisu onakvi kako su ih prikazivali i pogotovo što nisu naši neprijatelji. Kad kažem naši, oni ne misle samo američki, nego neprijatelji njihove stranke, njihovog predsjednika i svega ostalog. Tako da u nekim segmentima je Bajdenova administracija veći neprijatelj njima nego Rusi ili Kinezi. U smislu da su im upadali u kuće, da je FBI ih obrađivao i sve ostalo. E, te nijanse kad vidite, jedan narod kakav smo mi, koji nema velike gabarite, ja ne kažem da smo mali narod, ali nismo ostatak velikog naroda, u tim nijansama može nađe svoje uporište i ovo što je Stevica rekao, da prođe, da provuče svoj brod. I zato to može za nas mnogo da znači. Naravno, ne menja se odmah politika, jer treba da dođe smena predsjednika, ali će taj kongres i taj senat, ako bude republikanski, to je trampistički, hvatati ih za ruke, ne dozvoljavati im da vuku neke radikalne poteze. Da, ali vidjeli smo da upravo kad je Trumpova administracija bila na vlasti, bio je čak i smenjen Kurti upravo. Tako je. A ja sam to rekao, zato tu se vidjelo da Amerika može da uradi šta hoće. Da, preko noći. Ali očigledno da. Nije bitno Trumpova ili ova administracija, samo pitanje da li hoće ili neće. Pa, ali očigledno da je bitna koja administracija, odnosno koja stranka. Spremno da kažem da su nam oni sa političkog zapada neprijatelji, to je da kada je požar u njihovoj kući, naš ostave na miru. Znači, i da ne bude toga, dovoljno je dobro da oni budu zakrivljeni toliko da se bave svojim problemima unutrašnjim, da počne se bave svojim nesrećama koje će im se dešavati u tim sukobima, pa da nas ostave na miru. Jer kad su oni u lepom zdravlju, svemu ostalom, ceo svet je u problemu. I to je isto i sa Evropom. Evropa bi da je sreće sada imala velike demonstracije i velike građanske nemire zbog ovoga što je radila, pa bi ne bi imala vremena da se bavi nama i da nas maltretira. Ali pa jeste ta podela, evo da vam dam neku... Jednostavno, bukvalno ne da ni jedan dan da prođe. Znaju Britanci ako ne zaburaju. Ako ništa drugo da, ne da ni jedan dan da prođe, a da se jednostavno... Sad, mene interesuje da li će se ispoštovati kada je reč o registarskim tablicama. Da li će da ispoštuje Kurti sad? On je rekao da ide po fazama kako on planira. On je također rekao da će raspisati izbore za opštine gde su naši predsjednici opština podneli ostavku. On po njegovim stavovima nastavlja po svojoj agendi i ne obraća pažnju na to da li svet gori i šta se dešava. E sad samo je pitanje, hoće li neko da dođe da mu kaže, da ga isključi iz struje i da kaže izvini, od ovog trenutka ne možeš da utičeš na procese. Ali to opet zavisi od svih ovih geopolitičkih postavki. Ima još jedna opasnost koja može da se desi, da usled ovih, ako Rusija bude uspela da Ukrajini napravi ozbiljno pomeranje i možda uspeh, da onda politički zapad koji je dobio, Amerika je poražena u Afganistanu na jedan vrlo ružan način i sraman je pobegla. Sada koji se nešto slično desi u Ukrajini, problem je što tu može se desiti da oni probaju na nama da pokažu kako su još uvek negde sila. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je da u suštini Amerika sada svesna da polako silazi sa trona, pokušava da pali vatre gde god može po svetu, da bi napravila u tim vatrama haos iz koga ona može da izvuče neki još uvek uticaj i uspeh. Cela ova konstrukcija koju sada radi jeste pretvaranje Evropske unije u svoju plen i svoju koloniju. Jer ona u ovom trenutku uništava evro, uništava njihovu privredu i radi stvari koje, zahvaljujući svojim infiltracijama u političku elitu evropskih zemalja, ona u stvari sprovodi politiku koja je direktno protiv interesa Evrope. Znači, ako je to sve deo plana, onda i tu može bude opasnost da na taj način hoće da zapali još jedan
požar u Evropi, koji bi pored ekonomskih i drugih problema doveo i do bezbednostnih problema. Tako da imamo problem sa piromanom koji širom sveta ide i pali požare. E sad ima tu i opet, sad se vraćamo na američke izbore i na tu priču da je ovo u suštini sukob između starog i novog novca. Jer Trump i cela ta ekipa naftaša koji su stali iza republikanske stranke, to su ljudi koji su, nisu to prijatni ljudi i oni su kolonijalni gospodari, predatori u svetu, ali su ljudi koji proizvode realan proizvod, koji stvaraju, koji obrću kapital, realan kapital. Nasuprot njima, oni koji podržavaju Bajdena, to je spekulativni kapital, to su ljudi koji se bave virtualnim novcem, koji se bave špekulacijama na finansijskom tržištu, finansijskim kapitalom, to je jedan novi novac koji je u suštini vrlo maglovit i vrlo prevarantski. I onda u suštini između onih koji kao predstavnici realnog kapitala predstavljaju tu politiku pretaču u svoj nacionalni interes, oni su svesni da ne postoji potpuna pobeda i potpuni poraz. Nisu totalitarni u svojom umu, nego su više trgovački. Pa sedem pokažu, dobro, sad sam ja jači, ja dobijam veći komad, ti dobijaš manje. Ako si ti pokazao snagu, daću ti malo više. Sa njima se lakše dogovara, sa njima se pravi novi dogovor svetski lakše, dok ovi koji se igraju tih plesova sa duhovima, kao što Biden to pokazuje na svim svojim javnim nastupima, oni misle da treba do kraja da poraze drugi, ne sme da postoji kao drugi drugačiji, on mora bude obrisan. Oni totalitarno misle. I to je problem. Oni misle da pobeda njihova znači nepostojanje Rusije i nepostojanje Kine. I to je nemoguća misija. Sa takvima se ne može pregovarati. To je kraj sveta u toj varijanti. To je to. Armagedon u stvari hoće, jer u njihovim pitanje šta u svojim glavama imaju, to nekad izgleda nepopularno. Međutim, u središtima Brisela, pored ovih njihovih institucija, često nalazi i po znacima navoda crkve, ali satanističke organizacije gde oni odlaze na svoje rituale. Tako da imamo posla sa stvarno opasnim i ludim ljudima koji imaju veliku moć. E sad i Amerika mora tamo s njima se obračuna. Trumpova ekipa nije prijatna ekipa, ali su to realni gospodari, realni magnati, za razliku od ovih koji su potpuno u nekim svojim. Dobro, mi trebamo sad, šta treba da uradimo? Samo da li je moguće, ja to ne znam, ali... Ajmo, Vladane, za kraj, poruka, šta? Vrlo su teška i neprijatna vremena, izuzetno nam je potrebno jedinstvo, sada više nego ikada, jer jedinstveni možemo da se prilagodimo svim neprijatnim situacijama. Ako budemo nejedinstveni i nešto što nam budu šanse, nećemo vidjeti. Dobro, može još, mislim, nisam rekla minut, dva, nisam očekivala da će tako lopiću ga to zakrati. Ste pričali, ja sad si učutno. Zanem, što bi rekla. Da, onda da se nadovežem na ovo što je Stevica govorio za kapital. Vrlo je bitno i koji kapital, jer mi ovdje imamo nemački kapital. Međutim, Nemačka je bila prinuđena da iracionalno zakolje svoje privredne subjekte u samoj Nemačkoj. Tako da sad mi nismo u situaciji da možemo očekovati da će oni ovdje štititi svoje privredne subjekte. Ja sam govorio o američkom kapitalu. Da, ali je vrlo bitno da bude američki, jer američki kapital pokazalo se da američka država ima snage ne da zaštiti američki kapital, nego da upropasti nemački kapital da bi zaštitila američki. Što znači, nama je ovdje interes i reći ću nešto što je optimističan ton. Profesor Jovan Filipović sa FON-a je bio na Otvorenom svetu na Zlatiboru. Fondacija ministarke Dane Grujičić je to organizovala, oni pomažu mladim talentovanim ljudima. Bilo je 3000 studenta iz širom iz sveta, iz Indije, Kine, Latinske Amerike, Evrope. I on je onda izašao i onako vrlo optimistično rekao, kaže, znate šta, ja sad ne mogu da vam to objasnim kako ja to osjećam. Ali ja mislim da samo dok prođe ova teška vremena, da će Beograd biti centar Evrope umjesto Brisela i da je ovde pravo mesto i za ulaganje i sve ostalo. Obratite pažnju koliko ovde infrastrukturnih radova ima. E, to je možda ta priča da ako bi mi uspeli da nekako pretrajemo u ovom haosu i da pustimo taj američki kapital koji je spreman da ga država njihova štiti, da ovde bude hub koji bi mogo možda da ostane ta veza i sa Kinom i sa Rusijom i jeftinim energentima, što nam je vrlo bitno, jer to je racionalna stvar. Jeftini energent i ja sam konkurentan, ja ću to da proizvodim. Problem je što Nemačka nije imala snage racionalnosti da zaštiti racionalnost ekonomsku ni u svojoj zemlji. Pitanje da će ovde moći. A to je u stvari kičma Brisela. Znači, Evropska unija, možda je vreme, ja sam protiv Evropske unije i Amerikancima mislim dosta loše zbog toga šta su radili po svetu i nastavljaju britansku politiku, ali možda nam je pametnije da tražimo da budemo deo američkih Sjedinjenih Država, a ne Evropske unije. Kad pogledamo, potpuno pogrešna politika 20 godina. Ali ja mislim